Vaga. Čusoka, dosta više. A šta ako je nešto važno? Ma daj, to je samo pas. Kažu da mačke i psi imaju 600 čulo koje mi nemamo. Šta je to? Osjećaju stvari koje mi ljudi ne osjećamo. Otvorit ću je da uđe. Mama i ja se vraćamo pre večere. Molim te, seti se da daš Čusoki hranu. Volite tata. O, kako sam to mogao da zaboravim. Ne mogu da verujem. A ti sad veruješ u 600 čulo, jel da? Aha, samo mi se čini da je to kod Čusoke glad. Koliko hrane da joj dam? Vidi, sve piše u toj tabeli. Na svaki kilogram težine psa poslužite jednu ravnu lopaticu za svaki obrok. Aha, shvatio sam. Koliko lopatica ima Čusoka? Ups, mislim koliko kilograma? Ne znam. Pa šta ćemo? Ne znaš? Izmerit ćemo Čusoku, to ćemo uraditi. Čime? Vagom. Ima jedna u kancelariji tvog tate. Upravo si, hajdemo. Nešto sam se pitala, smeta li tvoje mami što tata ima kancelariju, a ona ne? Ne, mama kaže da ima svoju kancelariju. Zove se kuhinja. Ej, vidite, eno vage. Znate li da ljudi imaju takve vage već više od 7000 godina? Ako želimo da saznamo koliko je nešto teško, moramo to da uporedimo sa nečim čemu već znamo težinu. Recimo da morate da izmerite lubenicu. Stavite je na posudu na vagi i ona padne. Sad dodajte tegove na drugu stranu dok se dve strane ne izjednače. E pa, ovaj je pretežak, a ovaj je taman kako treba. Pošto je teg od 10 kg, to znači da je lubenica teška 10 kila. Eto, to je jednostavni način rada vage. Pa, hoćemo li početi? Čusoka! Jeste, baš će ona da dotrči. Kako ćeš je odvojiti od one kese? Ha, znam kako ću je namamiti. Držite ovaj komadić hrane dok je merim. Jeste malecno, ali je baš preteško. Samo ti izdrži. Molim te, požuri. Hajde, požuri. Gotovo. Teška je 2 kilograma. Dobro, sad možemo da nahranimo Čusoku. Čusoka je teška 2 kilograma, znači da joj trebaju tačno 2 merice. Mislite li da svojim kućnim ljubimcima možete da dajete bilo kakvu hranu? A ne, da bi bili zdravi i ljubimci, kao i ljudi, moraju da imaju zdravu ishranu. Sada postoji posebna hrana za ptice, ribe, pse, mačke i svakakve druge ljubimce. U toj hrani ima sve što ljubimcu treba da bude zdrav, kao što su meso, riba, voće, žitarice, povrće i vitamini. To je dobro izbalansirana hrana za kućne ljubimce i nema potrebe da je kuvate, već je spremna za jelo. Samo je sipajte u činiju i vaši psi će se radovati, kao i mačka i ptica, ribe takođe. Samo pazite da ne pomešate hranu. Ono što je dobro za ribu nije dobro za psa. Svakoj životinji treba njena posebna hrana.
Stani! Šta je bilo? Šta je bilo? Moraš da izvadiš jedan komad. Već je pojela jedan. Dobro. Dakle, to 600 čulo i dalje misliš da postoji, a? Zašto si to donela? O, zove mama. Nemoguće! Kako je znala da će da zazvoni? Znao sam da Čusoka ima 600 čulo. Halo? To je bilo 600 čulo, zar ne?